svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokazati moje sastojke za slime. Pa počnemo. Prva stvar je lijepak. Evo što vidite, slime glue. To je slime lijepak. I imam još jedan drugi. U jednom videu sam uradila isto. Da. Tako da, da. Jedna, u jedan video ću raditi kako, ja i moja drugarica, pošto će ona doći sutra, ona je engleska, pa ja ne znam da pričamo sa njom engleski, pa ja i ona ćemo radimo video kako pravimo slime, tako da, da, sutra. Tako da, da, ovo je prvi sastojak. Drugi sastojak je pena za brijanje. Evite. Williams, da. Tako da, da. Pomalo sam je koristila, ali nema veze. Tako da, da. Treći sastojak je, to jest, vidjet ćete šta nije sastojak, no. Imam dvije boje, imam plavu i crvenu, koroza, nešto je i plavu. Kint, da. Vidite, ne znam da li je ovo za slime, ali ipak mislim da da, tako da, da, ovo su boje, nema, ne treba ništa pričati kad su boje. Reću ja sa tom engleskom koja priča engleski sa mojom drugaricom u boju. Ali vi neko pišite u komentarima koju boju želite. Pišite sad, na primjer, neko napiše od vas. Moš li staviti crveni ili moš li staviti plavu ili malo drugačije, samo da. Zadnji sastojak je aktivator, to je slime aktivator. Ja vidite, mali je li, da, ipak je aktivator, pa sam srećna što je aktivator, da. Tako da, aktivator. I da, da, aktivator. Htio sam vam reći da imam još šljokice, žute šljokice za slime. Mislim da su šljokice, ne znam ja šta je. Ne znam. Nešto liči na šljokice, ali ne znam da li. Ne znam. Malo ima sjena. Ima neka plastika, neću ovo stavljati, ali samo sam htjela da vam kažem. I da.
przez tego wideo lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Ciao!